Jer možeš ti trebaš da napraviš škole koje će da budu bezbedne, a ne da ti pustiš kriminalce u školu da prave aerusvaj i posle ćeš da ih kažnjavaš. Dobit će uhkor. Ta Aleksi zakon će da bude vjerojatno ti koji tuku, izbijaju oči, zube, maltretiraju, oni će da dobiju ukor. Oni će biti prebačeni u drugu školu. Tako će biti taj Aleksin zakon. Da će biti taj Aleksin zakon taj koji počne da se ponaša nepristojno. Ti odmah ga prepozna, ti kad uđeš u razred, ti odmah vidiš ko se tu razbojnički ponaša. Halo, momak, kako je to ponašanje? Daj mi Alo, gospodine, vaš sin ovde pravi problema, dođite u školu da porazgovaramo. Spakuj stvari, idi kući, ajde. Kraj priče. Gospodine, vaš sin, ako još jedan bude napravio ovakav incident, morat ćemo da ga izbacimo iz škole. Kraj priče. To se tako radi, bato. Pa ne, oni se šale, malo se čeličiš, pa malo te oni šamaro, to je čeličenje, znaš, to je čeličenje. Tako kažu ovi nastavnici u ovim goveđim školama. Jer nastavnici znaju da ne smeju, da mnogo talasaju će da izgube posao. Razumeš? Nastavnici samo gledaju, vataju krivine, razumeš, da zadrže posao. To ti isto ko lekari. Ne sme lekar javno da kaže šta misli o vakcinaciji. Evo da sam dobio podatak, pazi, samo 2% lekara i medicinskih radnika je vakcinisano, samo 2%. Neće da se vakcinišu, jer oni znaju što su vakcine. Ali ne smeju javno da progovore da ne bi dobili otkaz.